Lepi Mić otkrio je da Lile Dragojević Emina Mujić pretila, te je pokazao i poruke koje je dobija od nje. Ja sam u pravu za sve stvari, ja sam bio napadnut kako štitim lik i djelo Dalile Dragojević, do momenta dok se nisam uključio u emisiju. Sada sam napadnut od majke Dalile Dragojević koja je klela Đedovića, Sandru, mene i Dejana. Ja nisam ni na čijoj strani, rekao je Mića pa je Darko pročitao poruke Daliline majke. Neka crkne svako ko je učestvovao u razvodu. Neka crknu svi koji su radili protiv Dalile i veličali onog Dejana, i ti i ona smrdljiva trojka da bog da svi plakali kao ona sada. Jebem ja mater svima i tebi i Đedoviću i Rešićki, pročitao je voditelj. Meni je pretila i Dalilina kuma, a niko nema pravo da meni nameće svoje mišljenje. Ona je mene vređala i napadala, a ja ni ne znam ko je to, rekao je Mića. Da li se plašiš tih kletvi? Upitao je Darko. Ma ja sam čist, mene to ne zanima. Dalila se nikome nije mešala u brak, ona se usrala sebi u život i zato se razvela. Ona je prevarila Dejana, on se onda pomirio sa njom i imali su seks, a onda se desilo opet sa carem, ja ne znam šta ko priča o meni, rekao je Mića pa dodao. Nisam kao neko da uzimam od fanova, ja fanovima pomažem, ja osnivam fond za ljude koji nemaju dovoljno, pa nek dragi zadrugari svi uplate po 50 evra da pomognu. Pratite kanal, hvala.